Razgovarali smo o tome šta je ministarstvo uradilo u poslednjem periodu na popravljanju demografskih prilika. Naše ministarstvo predlagače izmene i dopuna zakona o finansijskoj podršci porodici. Zakon će biti usvojen do kraja meseca, bit će u primjeni od 1. jula i s obzirom da smo ovde razgovarali o tome koliko su prisutne smetnje u razvoju, koliko imamo dece sa smetnjama u razvoju i koliko porodica, zapravo odnosno majki, dece sa smetnjama u razvoju, ono što ja želim ovde sa vama da podelim, a veoma je važno je da se briše odredba koje majke dece sa invaliditetom treba da biraju između naknade zarade i tuđe nege i pomoći na koju dete ima pravo po osnovu invaliditeta. Ovo će se pravo buduće kumulativno ostvarivati. Takođe, naše ministarstvo snažno podržava program Srbija 2025 koji pored velikih investicionih ulaganja takođe nastoji da snažno podrži mlade ljude da što pre stvaraju svoje porodice, da rađaju decu, da nas bude više i da ovu sumornu statistiku o kojoj smo na početku pričali menjamo. U vezi sa tim, mene zaista obradovalo i to što je dosta uloženo u poljoprivrednu delatnost ovde u Bačkoj Palanci, i to nisu male subvencije, oko 3 miliona evra je uloženo u 2020. godini. Ono o čemu smo još razgovarali jeste pitanje zbrinjavanja dece, odnosno pitanje kapaciteta u vrtićima u Bačkoj Palanci. Razumeli smo da postoji problem, da dosta dece je na listi čekanja. Ta situacija mora da se menja, moramo svi zajedno, moramo da prosto ovo što smo čuli ovde sa terena, odnosno u razgovoru sa zamenikom predsednika opštine i njegovim timom, prenesemo dalje. Naše ministarstvo je i napravilo plan obilazaka lokalnih samouprava širom Srbije kako bismo sagledali probleme i primere dobre prakse i kako bismo sve ono što kroz razgovore sa predsednicima opština i timovima, gradonačelnicima, uvrstili u naš sveobuhvatni dokument koji će krajem godine biti predstavljen Vladi Republike Srbije kao naš predlog kako i na koji način bi se mogle menjati demografske prilike u Srbiji. Očekujemo da za predloge koje ćemo dati dobijemo koordinisanu nacionalnu implementaciju i podršku. Tako da će i ono o čemu smo razgovarali ovde tiče se vrtića biti deo sigurno našeg dokumenta. Ja sam takođe razgovarala sa kolegama danas o tome da, s obzirom da je privredna delatnost živa u opštini Bačka Palanka, moramo, a to ću medije da zamolim, da stalno sprovodimo kampanju, da obeshrabrimo poslodavce da sprovode tu prikrivenu, tihu diskriminaciju prema mladim majkama, prema mladim ženama koje žele da se ostvare kao majke, da im pomognu, jer to jeste jedna od pronatalitetnih mera. Uz to, tu je i relaksiranje ekonomske cene roditeljstva. Čula sam ovde od zamenika predsednika da opština Bačka Palanka i tekako vodio računa o tome i tu su ozbiljne izdvajanja, podrška porodicama.